Jel treba da ima 6 na 16? Monkey. Da se bakar topi, brat. Misliš? A što ga pale onda ovde po kraju stava? Ne, oni pale onu izolaciju. Da bi mogli da ga prodaju. Ne, da bi se da ne znaš, oni pale plastiku, gumu, šta već ima. Vrstu izolaciju. I evo, 450 ljudi vas gleda kako pijete čaj, pa on je realno, brat. Kada pijemo čaj, hvala. Ajde da se vidimo na kratko. Gde da se vidimo, brate? Od kolja u šest, prošlo šest. Prošlo trojka. Nije, deset i koliko. Sreća vam nova godina, srećna i tebi, Burazira Ljubiša. Pozdrav. Evo neki Rade Mazalica te pozdravlja, Miloš. Dobro, ja čitam komentare šta pišu. Niti znam čoveka, neću vas pominuti da ga reklamiram više gospoda. Jesi imao neku aferu s njime? Monkey. Thank you.
Česte, bre, legende! Šta ima, brate? A evo, ništa, usaravam se, šta ima kod vas? Ništa, evo, brate, slušamo muziku, brate, evo. Pijemo čaj, ja pijem vodu i tako. A, neko ništa vam smetam, ali ajde, živjeli. Ti si čuo u pesmi, a kada prođeš selom, a? Ti cepaju belo. A? Gde se, brate? Ćao, braćo! Ćao, bravo, brate! Šta ima, šta se radi? Jesi ozdravio? Useravam se, brate, šta ima kod vas? Evo, brate, snimali neku emisiju, kupio, brate, neku igračku, ovaj detektor laži, brate, sklopio ga sve, kući radio, došao ovde, brate, neće da radi. Onda, brate, pikali malo šah u ovo, snimili emisiju. Znači, bitno na Patreonu. Pregoreo. Morat ću sutra dim da ga vratim, brate. Pa dobro, gledat ćemo na Patreonu, brate. Tako je, bato. Kaže, neki lik je napisao, zamoli Miloša da kaže Rade Mazalica. On kad čuje njegovo ime, on se najliži prostor. Ja sam blokirao juče 20 ljudi zbog toga. A ko je uopšte taj lik? Zapratite Jovo Kovačević. A znaš kako izgleda uopšte Rade? 20 profila ima vaš. Neki debel. A voliš li debele? Manja, onako. Samo manja. Lepo prebe. Je li debel kobane ili je mršavio od njega? Malo je deblji. Malo je deblji, a? Ja sam smršao, ti ne. Na lažni profil, evo sam tri kanala sam oblokirao, četiri. A on otvore i peti, a? I sad ima 12 kanala. A ti šalje uže? I povezan je sa onim ž... Ne zove. Ajmo ljubi, idemo. Neću ja ponavim svaki dan merotim. I večeras kad budemo palili live, kogod kad spomene, bit će blokiran, ovo pa da vam kaže. Brtko je me čuje, brate. Znači, pišite u komentarima Rade Mazalica da vas blokira sve. E me čuješ, prle? Čujem te. E, pitaj ovaj brata Miloša, pali live večeras, pitaj ga ljudi. Palim večera, spoč ovog lajma, prelazimo na Miloću. Tako je, prelaze na... Dobro. Kaže, vrlo, Marko, spomene. Vesela trojka. Biće blokiran. Raste studio, kad si je zaišao. Prelazi se skupo u klubu. Da. Tako se, volite komentare, e. Znaš šta pišu, ne možeš da veruješ, brate. Pozdrav, Ivane. Ja mislim da će Miloš večeras da skrene u lajvu. Neću da skrenem uopšte. Ma nema šanse, postigneš, brate, znaš koliko pišu, brate. Ja mislim da ime radimo da postane toliko popularno da svako ko bude dobio cina, to znači se radi. Ma kao da nešto ostalo. Kad prez da neko otvorio nalog Ben Pedersen? Ješ gleda svačnog svima. Razno. Ovo je što je spomenuo, puće ću sutra. Jebalo se radi. Od kada će koncert? Od kada će se koncert? A šta je radio radim? Ajmo, Rade!
stavi tamo iz pojačaja. Ali mi nikom času ne idem. Stavi vodu samo. Stavi vodu. Neće me. No, pa je malo da vidimo, jel ima neki komentara? Ko ćemo, neka dođe. Primamo nove članove. Od 100 kila do 150. Šta? 10 soma tražiš? Ok, gabarit kao luka. Šta ima, Bane, šta se radi? Ništa, brate, evo. Gledam vas, brate, šta radite. Ljudi čekaju. Što pijete čaj? Pa da, brate, evo, pitao vas Bane nešto, vi mu odgovorite. Šta? Što pijete čaj, pita Bane? Nećeš da veruješ, u novoj godini su rešili da se promene. Kakav ti to travka bre na čaši? Carbonix, hvala burazere moj, idemo. Ko ovo sad upao? Ko je? Hvala Carbonix, hvala. Hvala Carbonix. Prve, kujemo te, brate, gasim, ej. Pa pa ne radi već, braceve. Ljudi, hvala vam. Pa ne, evo kad ćem da biti kuće, brate, evo sedim od ljudi. O, imate pozdrav od Carbonixa, ljudi. Ne, radimo live. Pa nema, gde da sednete, mi, brate, zezamo se ovdje na TikTok. Znači da se slikate s njima. Ajde. Ajde da se slikate, nema brate, nema cirke brate, oni piju čaj brate, znaš. Prcko! Evo fanovi došli, hoće da se slikaju. Prve, moram da idem brate, imate pozdrav od Carbonixa, moram da odem. Zato si ti brate, iz Trsta, ti iz Austrije. Sedite ovde pored brate, ali... Ne, gde sam teo Prcko? A? Kako ste znali da smo ovde? Pa mi znamo da ste ovde. Znamo da je Hacijenda ovde pored. Aleksandra i ono, znaš. Pa ste u gasu cirke, a? Nismo pored. Evo nastavljamo. Evo je Miloš i Koresek. Evo se slikaju momci sam. Evo, neko mora da ostane u lagi. Ne mora. Aleksandra. Pa vidio se na pravo te. Evo. Pogod je sve da na meni, a? Ima nešto da se radi. Nema strejti, kamer. A gde ovaj Miloš i Farese? Evo ga, evo ga. Ne, dođi! Stavio na kocku. Ali je adekvatno vreme. I onda idemo ovako. Idemo, samo za Miloša. Pesma. Šta misliš, ko je? Ma znam da ću ovaj da mi uvoliš. Nijelo što je učio pesmu, samo za Radeta. Jebog. Ne može ovo? Nemoj da ti čuje. Jesi ovo rekao, jel? Ma nisam ja rekao ništa. Ali da ti čuje, da ću. Jebog se ovo. Monkey. Fazom bunda od neca, a? Ne, pojma, ne znam. Da li se sjećate možda klip onog Vrća čokolada, onaj bolesan klip? Vrća čokolada? Ja mislim da rade neki kamionđa, brate, kao se. Ona vozi ono,
kad rade u ispeci, neko ti kaže, za oni, kako se zove onaj uski ključ? Ja ne znam, za kume, da to ne, uski, uski, ima uski, da. Ma šojgan, šojgan. Gidoja, ba to. Šojgan, šojgan. Rade, ovdje ima se dolažu vola, u ovom neku Mercedesu, da. Šojgan, šojgan. Da. A ovdje na... Je se sjeća, se sjeća ti klipa? A zašto sam vidio lika? Znao sam vidio lika, naravno cigare sam te vidio ovdje već počinu. Prije jedno 7-8 godina. Da. Mogu li tebe da vodimo Miloše? Da se tetoviraš, da? Mogu li se tetovirao ovdje već još volim? Kad se nisam tetovirao 42 godine... A ja ću duši ga vidim. Nema to, ja ću slaviti. Nema to, je veliko, ja ću slaviti. Ajde, pusti mi nešto možno. Ništa pusti iz naše produkcije. Šta kaže Miloš Radet u Masalici kad završi za 3 minuta? Monkey. Gledaš, Rade? Nećemo meč, Nikola. On ima 12 kanala. Slušaj, Rade, hoćemo dopičemo jedan meč. Nikola. Stavi masku, ne moraju ljudi da te ovaj vide, ali... Ti baš koji si taj gej? A ne gej, kako misliš da je gej? Što misliš da je gej? Pa, čitao sam komentari sve. Ti znam čovjek. A možda, kada je somđer od kuća, ako je... Jebi volio da ti Rade budi žene druga? Ne, ne, ja nisam ti djevoj da mi kladira tu daj klip. A djevojka ima u liki stoma punaljala. I zove se Rade. Jesi bio stvarno svidišljivo? Rebao. Ja. Pa vas ti pričao kada si izvukao za neku djevojku? Pa jer ja kad učeš upoznaš tu i tu sam, a ne ja ne... Kao, da li ti, Rade Mazarica, uzimaš Miloša Đukića? Čekaj, zavisi Danije. Da li si ti prtko jednom normalno? O, hvala Rade, hvala, hvala. Samo Valentino. Jebo te rodi sa zgrabe. Sve zavisi da li je Top Gear ili Funđer. Pa ne znam, šta bi volio da budeš? Top Gear ili Funđer? Ja ništa. O, a? Mene nešto. Budite na smenu, prema. I puši tamo i čuti. Nedajte se ko na lajvu, I puši da. Tamo i čuti. Znaš ono kao, aj malo ti radi live, vidim ja. I sad... Jao. Šta mu je dalo? Šta ste mu dalo u šeću? Kaže, sve mi se vidi da je Rade Dule. Pa ne može Rade bude Dule, Rade može bude Rade. Vidi ga Lale kako se čisti. Da, znam on svaki dan. On kao ko sa... Ugledajte se na Lale. Dobri, dobri. Žena i drugi Rade. Mis. E ovako. Ama nešto iz naše produkcije. E ovako. Miloše, kaži mi koji ti pesmu voliš? Pusti Bane Gaspe. Da li dođeš kroz šljivike, kroz... pusti Dukšano ili Bane Tomu Gaspe. Obe volim. Volim i Kenice, naravno. Voliš i Kenice. Može, evo, za Miloše, rekao sam, da li vam te čekam da skinem ti skoske pakove s njega. Sve, što te nije muzika ovdje. Gasi kameru! E, ali dobro, stvarno je dobra pesma, da. Gasi kameru! A, još uživo verzije. E. A uživo, jao. Uživo verzije je bolja. Pa da, uživo. Da, da, da. Pa sve bolje uživo, da. Znamo, da vas slušao sam milion puta. Jesi bio magnaci, na ovo. Evo ti. Kameni, ovdje si, nisi iza kamere. Ovdje čekam da skinem ti malje.
Skači usrani da se skinem. Sad da li je muškarac, da li je žensko, ja ne znam, kaže, vidim se uskoro ljubavi. Sad ko koga tu, ne znam. Kelembeći. Pa Rade napisao, vidimo se uskoro ljubavi. Da, i poslao mu tri ruže. Da. To je tri ruže, poslao mu tri ruže. Ne, ali, ne valja par da se šalju, ne valja. Ne pa. Evo. Pa ja sam rekao tri, ali ne pa tri. Od Radeta za Miloša. Ovo je pisao, da li možeš da objasniš šta je fora sa Radetom Lazarićom? Evo, ukrao je tog čovjeka. Evo da je nešto kuli na bar. Da. Bio je pija, ne zna ga, ne sića se. Ovo je ti kurac, prvo seksualno iskustvo. Ne sjećam se. Ja pričam i ne bilo. Kako je bilo? Ne znam, bre, brate. Dete ko? Evo, zovete neki stari broj. Dvojno. Plus Tarjeba, 98. Na vašu broju. Ajde, objasni ljudima. Ne znam tog čoveka, reklamira se na moje ime i prezime. I na kontu vas. A vi ste još već u mentoleze. Što sam ja čitam samo, brate. Ja... Skači. Ako fano je nešto, napišem, moram počitam, je tako? Ne, slušaj, juče, ti nisi bio tu. Da. Moji operativci, kako bi rekao. Ima imaš operativce? Pošto mu tri kanala blokirao, znači, na... na to ime i prezime, on ima ih još 10. Ili 11, da ne znam. Koliko je, a zaljubljamo? Ja pričam. Sinočka, sine, neko kad nekog voli, on će da napravi 150 kanala. Ti to razumiješ? Što ima mene muškarac da voli, niti ga znam, bre. Pa, brate, ali to je tvoj fan, brate. Pa, ispod je ja pelje. A, jeli, brate. Ali dobro, šta, brate, ti možda uđeš u emotivnu vezu, šta? Uđi ti ili on. Pa ne znam, ja nemam radita. Pa, prvo se zabavljate pola godine, pa se verite. Evo, ti znaš što si skupo. Pa se verite. Evo te, kako bi volio prste da ti rade kupi? Jel' ja? On samo preferira belo zlato. On je velike i šeki, šeki. Evo jedna pesma, slušaj za tebe, Miloše. Može? Nemo više za mene. Daj šeki, šeki. Ne. Monkey. Šapuće. Ozbiljno. Da Rade Mazalica se zaljubio.